Zdravo, ja sam Tanja, nutricionista. Danas ću ti reći koje su to obavezne namirnice koje treba da jedeš za jak imunitet. Zdravo, nadam se da si dobro i da se čuvaš. Idemo odmah na 10 namirnica koje su obavezne za dobar imunitet. Zapravo imam ih 11, jedna je bonus. I evo ti kao odmah bonus, to je moja Evelina. Znači, ono što ti nisam rekla jeste da ću ti dati savete koje su to namirnice, ali i kako da ih jedeš. Zato što je nekada, kažem, kurkuma, a onda ti pitaš kako da jedem kurkumu ili kako da jedem džumbir. Stoga ću ti dati savjete i za to. Kako da jedeš jabuku? Pa možeš da jedeš jabuku, možeš da jedeš svežu, to sam htjela da kažem. Možeš da je pečeš, da praviš kolače, znači to su zdravi kolači, one tufahije, da onako izdubiš i unutra da staviš malo oraha, malo suvog grožđa, malo kokosovog ulja i sve to ispečeš i bit će preukusno. Možeš da kuvaš kompot, to je isto ok, znači ima mnogo načina. Ako imaš insulinsku rezistenciju, biraj manje slatke jabuke, dodaj cimeta i dodaj obavezno orašaste plodove ili puter od njih, znači kikiriki puter, bademov puter, šta god od toga da voliš. Sad idemo na 10 regularnih namirnica. Prva stvar jesu citrusi. Kako da ih jedeš? Pa najbolje sveže. Znači, ako govorimo o limunu, onda to može biti limunada. Ako je pomorandža ili grejp, onda najbolje da jedeš cijelu voćku, da ne cediš. Znači, vitamin C je opšte poznat kao savršen saveznik jakog imuniteta. Rađene su istraživanja koje pokazuju da vitamin C pomaže zapravo produkciju belih krvnih zrnaca, a ona nam jeli učestvuju u odbrani organizma. Stoga obavezno da uvrstiš citruse u svoju ishranu. Druga namirnica je zapravo povezana sa prvom, a to je paprika. Iz istog razloga, ona ima čak i više vitamina C. Kako da je jedeš? Najbolje svežu, zato što se vitamin C, on nije termostabilan, već je labilan, stoga se gubi na već nekih 60 stepeni, se smanjuje u mnogome njegova koncentracija u namirnicama, tako da što možeš jedi sveže, ali ok je da jedeš i punjene paprike i grilovane paprike, svakako je to dobra namirnica, ali znaj da će biti nešto manje vitamina C. I važna napomena kod vitamina C jeste da ne možeš, bolje išta nego ništa, ali ne treba da ga jedeš danas i onda da kažeš ok, ja sad imam svoj vitamin C. E pa nemaš, potrebno da ga unosiš svaki dan, zato što je to hidrosolubilan vitamin i ako se desi da ga uneseš previše, on će jednostavno urinom da se ispuči iz organizma i ti ostaješ, iako si kao sad u ponedeljak uneo i za ponedeljak, utorak i sredu, e pa nisi, zato što ono za utorak i sredu otišlo u WC šolju i ti moraš ponovo da ga uneseš. Stoga, vitamin C svaki dan. Treća namirnica jeste brokoli. Zapravo svako povrće koje ima neku intenzivnu boju ima i korisne nutrijente, tako da može to onako kao lakša preporuka za pamćenje. Ali eto, brokoli kao takav sadrži vitamin A, C i E. No, kako da ga jedeš? Pa on ima i neke goitrogene koji ne treba mnogo da te brinu, ali ako imaš problem ili imaš sklonost da možeš da imaš problem sa štitnom žlezdom, e onda treba da te brinu i onda je preporuka da jedeš kuvani, znači vareni, pečeni, kakav god brokoli, zato što kuvanjem se smanjuje opet koncentracija te supstance koja nam zaista nije korisna. Dakle, to je antinutrijent. Kako da ga jedeš? Pa možeš da dodaš malo čije, svakako dodi maslinovog ulja i neke semenke.
i onda dobiješ tu fantastičnu jednu smešu antioksidanata, omega-3 masnih kiselina i možeš da uživaš u prelepom obroku. A četvrta namirnica jeste beli luk. Da, nije zabluda, iako je meni jako bilo smešno. Čitala sam zvaničnu objavu Svetske zdravstvene organizacije sa najčešće postavljenim pitanjima i neko pitao kao da, ne neko, nego je to često pitanje pošto su okačili da li beli luk štiti i oni su rekli ne, beli luk ne štiti. Ok, ne štiti, ali svakako pomaže. Stoga jedi beli luk, on ima alicin, to je supstanca koja nam je sada najznačajnija u belom luku. Kako da ga jedeš? Pa sad možeš da ga jedeš kako hoćeš, zato što sediš u svojoj kući i šta te briga. Ali evo prijedlog, možeš da praviš pesto sos, znači to ti ide sa parmezanom, pinjolima, maslinovo ulje, mislim da je to sve, ali naravno možeš ti da praviš i domaću varijantu, bilo koji orašasti plod da staviš i neki kačkavalj, sasvim će to biti u redu sve dok ima dosta belog luka. Peta namirnica jeste đumbir. Aktivna supstanca jeste gingerol. Kako da ga jedeš? E, to je onako malo sad dobro pitanje zapravo, zato što je on jako ljud. Ako kupiš svež đumbir, možeš da malo nastružeš u neko varivo, ali vodi računa, zato što kažem jak je, da ne uništiš čitavo jelo. Jako lepo ide i sa instantnom piletinom. A svakako možeš da praviš čaj, možeš i da kupiš gotov čaj jeli, u granulicama, to jest u prahu, ali možeš i ovi sveži da skuvaš onako mali komadić i da piješ kao čaj, što je fantastično. A šesta namirnica jeste spanać. A kako da ga jedeš? Pa jedeš bolje kuvani ili blanširan, znači onako malo samo termički obradiš, bolje nego svež da jedeš, zato što smanjujemo tako sadržaj oksalne kiseline, svakako sve one bele stabljike odstranjuješ, možeš da ga jedeš sa jajima i lukom, što je fantastična kombinacija i ukusom i nutritivno, jel i opet može onaj beli luk, dodaš jaja iz proteina, dodaš vitamin D iz proteina, dodaš sve esencijalne aminokiseline, zaista ovo je fantastičan obrok. Sedma namirnica jeste jogurt, može to biti grčki ili običan jogurt, nije važno, dobar je za naš digestivni sistem. Kako da ga jedeš, možeš samog da ga piješ, možeš da ubaciš malo semenke, malo čije, možeš da ubaciš crveno voće i da napraviš domaći voćni jogurt. Osma namirnica jesu bademi, koji su bogati vitaminom E, koji također ima veliku ulogu za naš imunni sistem. Možeš da ih grickaš, znači kao užinu, možeš da dodaš u bilo koje jelo, mislim da ovdje zaista predlozi nisu potrebni. E, deveta namirnica jeste kurkuma, ona sadrži aktivnu supstancu, verovali li ne, kurkumin. Sad pitanje jeste kako da je jedeš. Pa lako, lako možeš da je dodaš kao začin u svako jelo gdje bi možda ranije dodavali vegetu, ali sada znamo je li da ona nije dobra. Znači u bilo koje jelo sa žitaricama, u bilo koje varivo, u bilo koje meso, jako lijepo ide sa piletinom, sa pirinčem, onako ofarbat će ti da znaš, pirinač će da bude žut, ali imaće divnu aromu i veoma je dobro za tebe. I posljednja stvar jeste napitak, to je zeleni čaj, sadrži aktivnu supstancu teanin, ali sadrži ih još mnogo. Pogledaj moj video o zelenom čaju i sve će ti biti jasno, znači to obavezno da uvrstiš u svoju ishranu. Eto, nadam se da ti je ovo bilo korisno. Ja sad idem da smažem Evelinu, pa ću još nešto boga mi sa spiska. Svakako, pretplati se na kanal ako nisi, ako te zanimaju teme o zdravoj ishrani. Ja sam specijalista, strukovni nutricionista, dijetetičar. Prati me na TikToku i na Instagramu, zdravo.tanja. Predlaži nove teme, piši mi kako ti se sviđa sve ovo što radimo. A mi se, nadam se, gledamo i dalje. Zdravo!